Ruke su uvijek isti, tako. I u ovoj prvoj varijanti, u drugoj varijanti zaštite, da zaštite svoje lice, tako. I sad ona, kao ja se sklonim u stranu i opet ćemo da radimo u svoju gledanju. Znači, moramo da izvijemo ovaj mrz, koji ide pravo, tako. Znači, ruke isti, opa, u stranu, opa. I masno, okej. Evo još jedan, treći, deset, evo. Pobjegao sam u stranu, prihvatim, kao. I bacimo. Posle dole, učit ćete, ako neko bude trenirao, u džugovu, kopa, pasu, nije kraj, ako neko bacu, pa će postane, pa će opet ne uvedi. Sam Elena Zekić iz Banjačke gimnazije i povodom dana, Međunarodnog dana devojčica, mi učenici Banjačke gimnazije, učenici parlamenta smo odlučili da u saradnji sa sportskim klubom Kobra održimo ovaj čas samoodbrane. I tu imamo i gosti iz drugih škola. Došli su devojčice iz Olge i srednje škole Žikica Damjanović. Oni su se odazvali našem pozivu i baš nam je drago što smo došli u velikom broju. Inače, kako se obeležava ovaj dan još? Pa mi smo smislili ovako, što se dešava trenutno. Kod nas u Srbiji ti napadi, silovatelji, pa smo odlučili da obeležimo ovako. Mogli smo i neka zanimanja koja nisu toliko ženska, već su samo muška, ali to nismo uspeli da organizujemo, pa smo ipak ovo. Ovo je prilično grub sport, kako se snalazite ovde sada? Pa nisam ja lično nikada se bavila ovim borilačkim veštinama. Vidim da imaju devojčice već koje jesu istrenirane, ali smo se lepo snašli i zabavno je. Da li ste bili nekad u situaciji ti i tvoje drugarice da vam je potrebno ovo znanje? Pa nismo mi lično, ali smo videli dosta puta da je neka devojčica napadnuta od strane muške jače polovine i zbog toga, baš zato što smo mi slabija polovina, smo ovde. Odlučili da nadjačate ovu mušku? Da pokušamo, sad ćemo vidjeti kako ide. Ne znam šta ćemo uspjeti za sat vremena ovde da naučimo, ali bitno je da znamo da bar ovo mesto postoji i da možemo da se odbranimo nekako. Ko želi možda da dođe ovde da trenira? Da, ko je u Partizan sali. Često dešava, a to je kružni udarac u telo nogom, tako zanima vaši geri. To već možete svi sada naučite i da probate i to se vrlo, kaže nekome šutno, obično ide to. Redko ko zna baš my geri, zna ovaj ko trenira karate, a svi šutiraju ovako na stranu. E, sada on šutira, to je zadaj udarac, pa ono što je bitno da mu ja zaključam nogu. Da ne dozvolim da mnogo ovdje dobro prihvatim. Radim.